Ovu priču ću početi početkom Dževe pesme Violino moja vila. Ono što me posebno raduje je zato što ću predstaviti onu lepu sunčanu stranu našeg grada, kao što i sami znate kroz emisiju Promenada dok smo je radili, ja se nadam da ćemo uskoro ponovo početi. Gledali smo da prikažemo ljude koji imaju dušu, koji znaju šta rade i koji negde doprinose društvu na ovaj ili na onaj način. Do sada ovakvu priču nismo imali. Vi ste možda čuli za čoveka sa kojim ću ja danas pričati. Ovi mlađi ne znam, ali je vreme da ljudi počnu da se upoznaju sa pravim ljudima. Mi ćemo vam priuštiti zaista prelepu priču, a posebno će biti značajno za muzičare. 82. treće godine ja sam imao taj peh na jednoj svojoj violini gde je pukla grif Reisna i onda sam otišao kod majstora koji je tada radio te opravke i popravke. I on mi je dao parče banovine i kaže, evo ti padiljaj. S obzirom da smo selo do sela, ja iz Dračića, on iz Prijezdića, znao je moje mogućnosti, poznavao moga deda i ocu, znao sam da sam iz zanatske porodice i ja sam tu krenuo sa njim da radim, ali eto, imao sam to zadovoljstvo da kažem i čast da radim, da učim zanat od vrhunskog majstora. Znači, sve ove preglede koje ja gledam na YouTube-u, da ne kažem i ino, graditelje violina i naše graditelje, svi rade na komparator, svi traže neku meru, zadatu meru, niko ne radi na kucanje na ton. Jer to je ono što sam ja rekao, duša violine je ton. Znači, kad nađeš ton, našao si dušu violine. Svi, kažem, bore se da poštuju te mere, ja imam skinute mere, te mere mene ne zanimaju, čisto i držim radi reda ovdje. Znači, sam određujem na osnovu tih iskustava i na osnovu toga što me je majstor učio. Ja bih voleo da nekome pokažem taj ton od graditelja, ja ne kažem da sam ja, neću, ne do Bog, ali evo mali Jacika je se zainteresovao, on će da uči da gradi violinu, to je violina koja se gradi za takmičenje za Pranjane, ovom mi obično poklanjaju zlatnu violinu ili zlatan instrument, e sad sam ja stavio ovde u graviru i crvenom bojom zlatni sloko Pranjani. Puž je glava sokola, još nije dovršena, tu treba se odrade perije, tako da... To je ozbiljan proces u suštini, koliko vremena, hajde da ne merimo na taj način, ali negde kada je potpuno, dolazimo do finale i kada imate gotov proizvod koji okačite kasnije ovdje? Pa znate šta, ja iz poštovanja prema kolegama, prema graditeljima, rekao sam 200 sati, meni treba mnogo manje, trebalo mi je u početku toliko. Da uradim taj građevinski deo, znači da savijem korpus, da postavim panjiće, da ugradim vrat, da uradim gornju dasku, da je uvedem u ton donju dasku i sve to tutkaljenjem, ja sam rekao 200 sati. Mada meni mnogo manje treba, ne bi sad to govorio o tome, jer možda će neko da veruje, možda neće da veruje, jer ja znam kad dođem ujutru u radionicu, ja ocrtam puž i izađem u 5 sati, on je gotov. Nesmal gotov. Da kažem, ostanu neke sitnice male tamo ovam oko toga, ali... Vidi se, ja nisam neko ko to poznali se na prvi put, vidi da ste perfekcionist. Da. Znači, to uradim, ajde da kažem, 15 sati. Uradim taj puž i onda kreće se to lepljenje, tutkaljenje, što ja znam, ovdje treba mi nekih 10-12 sati da ovo bude tu. Za ovu zvučicu do 25 sati. Zvučnica je u suštini najteža. Pa, i zvučnica i donja daska, one su, da kažem, u paraleli. Znači, forma, gornja forma zvučnice, radi se, evo, ako radi se prema šablonu, srednji deo, ovaj deo ovde i ovaj zadnji deo, sve se to radi prema šablonu, onda se ona potkopava, evo vidite, na meru, tonira se, kad se to odradi, ja ih odmaram neki 10-12 sati na 25-6 stepeni da bi došlo do stabilizacije ovih godova. Vidite, vi kad radite zvučnicu, vi radite gletom ovako i ove godovi se uvijaju. Kucanjem ona postigne ton, ali kad se otpuste za 12 sati, uprave se, oni promenu ton. Naprimjer, meni se dešavalo da računam, uradio sam zvučnicu, nisam je odmorio za tutkalio, odradio violinu do perfekcije, znači boja, lakiranje, sve i žice i ulazi sin da probamo instrumenat. E, ja, fenomenalno. D i G, kanta, kanta. Kaže, šta si ovo uradio?
Ja probam pomeranjem dušice, dobijam boju, ali ne dobijam dušu. Ne dobijam dušu. I onda odlepljivanje, ponovo potkopavanje i taj instrument progovori. Zato mora da se vodi računa, ako ste stali, sinoć sam evo izlepio ovu intarziju, ovu stranu. Ovu sam prihvatio. Čisto da pokažem taj graditeljski deo. Sad mogu da zalepim, a da ne zalepim ovo. I u lakiranju to će da spadne sa violine, znači nema je nigde. Dragane, vas u suštini kad imate ovako jedan lep zanat, ništa ne može iznervira. Jeste. Pa znate što, kad mi iznervira, ja pobignem u podrum. E, to je. I ovdje se ohladi. Jel, među svim ovim violinama koje ste napravili, imate li svoju miljenicu koju ne biste prodali nikada? Pa znate šta, ta prva violina, ja sam skinuo žice sa nje, povadio čivije, i stoji u sobi, to mi je nekako ono najdraže. Znači, probali smo taj instrument, radi dobro, radi fino, toplo, ali nekako mi je ono, jeste, jeli, što bi ja rekao, to je prvenac. E sad, da li će ići sa mnom ili neće, to ćemo vidjeti. Nećemo sad o tome, daleko je to, računat ćemo da je to daleko. Kad već pričamo o zanatima, vreme je takvo kako jeste i negdje je sve instant. Ako bi mogli nekako da naručimo nešto da nas stigne na kućnu adresu za jedan dan, e sad, postoje li oni ljudi koji cene zanate i koji negdje imaju taj sluh, koristit ću vaš jezik, da nastave ono što vi radite? Jedno pravilo kaže ovako, majstorska violina, dobra, kvalitetna, ide dobro majstoru, koji dobro svira. E, ima tih ljudi dosta i oni to stvarno prepoznaju. On kad uzme instrument u ruku, i kad, da kažem, osvira G dur skalu, ne treba dalje da svira. On samo kaže okači violinu. Evo, ja sam skoro imao tu čovjeka koji je, da kažem, vrhunski muzičar, 25 godina svirao kod Gorana Bregovića u orkestru. Sad je prešao svira violu. On je samo skinuo tu jednu violinu i probao i okačio je violinu. Ja kažem, guto dalje, dalje kaže nema. I sad u ekonomskom smislu to će sad svi da se pitaju. Vi provodite sate i sate rada. Koristite vrhunski materijal. E sad, kad to sve završite, može taj vaš rad da se stvarno naplati? Ne može. Nema šanse da se naplati. Iz jednog prostog razloga, ja hoću da kažem ovako, ajde, neka bude to pod željački. Sad da uzmem lopatu i da idem na mešalicu, 10 sati, zaradit ću 20 eura. Ja provedem na instrumentu, ajde, 250 sati. Pa trebalo da zaradim 500 eura. Minimum. Tako je. Ja, znači, nabavim materijal i sve ono što ide na violinu, to se kreće zavisno od klase materijala od 750 do 950 eura. Znači, da kažemo, druga klasa Javora, druga klasa Zvučnice ili prva klasa Zvučnice, druga klasa Javora, kombinacija koja može da prođe, koja će da da ton, to izađe toliko. Kako sad naplatim ja svoj rad? Znači, u suštini, ovdje je neka navika da se kupuju instrumenti od 1000 do 1200 eura. Realno bi bilo da idu po 1500 eura. Mada ne mogu da idu. I da vam kažem iskreno, sam dosta instrumenta i poklonio. Evo, Acika, daj tu violinu. Pitanje, daj tu violinu. Za ovu violinu je Vlada kupio materijal. A vidite kakav je to Javor. Rebraš, izuzetno kvalitetan. Ja sam tu violinu odradio detetu. Vlada je sve, znači, finansirao, recimo, od ove Grif Leisne koja košta od 70 do 120 eura, čivije su po 10 eura, kobilica je, da kažem, 5 eura, kordar je 20, podbradnik je 20, dugme 5. Znači, samo na violinu, što rekli majstori, da upalimo motor, da ga uzupčimo, treba 250 eura, plus ovo. Ovaj instrument je izašao nekde oko 750 eura, a moj rad je bio poklon mom drugu Aci, i to je to. Jeli, može da izađe instrument i od nekoga Javora koji je lošije klase, ali nije to i ja bežim od toga, to meni para uvo i tako dalje. Tako ja se borim da kupim izuzetno kvalitetan materijal. Meni nije bitno da li je Javor rebraš ili džever, meni je bitno da Javor ima gustinu. Goda što gušći god, to kvalitetni Javor. Znači, ako je god milimetar i po dva preko cele daske na Javoru, on je kvalitetan.
ne mora da bude rebraš, ne mora da bude ikraš, neka bude beo, neka bude skamena i dobre nadmorske visine, on će možda, nije možda, nego sigurno bolje da svira od nekoga rebraša koji je, da kažem, u klasi. Evo vidite ovaj instrument. Evo sad ću da ga skinem. To u graditeljstvu, kod graditelja, ovaj javor se zove ptičje krilo. Jer kao ptica kad pusti krilo. Tu gustina goda je 2 mm. To je fenomenalan instrument. Vidite, zvučnica se potrefila dobra na njemu, kvalitetna, ja sam dosta vremena proveo na njozi, odradio sam je baš onako iz duše, da ne kažem i ova violina, vidite, ona ima malo rebara po sebi, ali je tu god zbijen da nema dalje. Tako da, to sve utiče, evo vidite, to su te ikrice. To sam radio, ja unuka moja došla i kaže, dajde, graviramo tu nešto, ajde, i jedan cvetić ovdje, ajde, nije problem. Evo vidite, to je ikraš, ali je god kakav treba. Još jedno pitanje, kada radite i kada negdje stvarate, što vam je najveći ponos od svega kada negdje vidite kod nekoga vaš instrument? Pretpostavljam da je to. Da vam kažem nešto, to tolike emocije prevladaju da udare suze. Evo, ja sam poklonio jedan instrument mom velikom drugu i prijatelju Momi Stanoviću. Jedan sam mu poklonio, jer Nikola je moj dogradio sebe kod Mome i on njega u više pozicija zove sin. Svaka čast. Moma je veliki moj drugi, veliki prijatelj i prijatelj moje porodice i cele kuće. Kod njega se nalazi violina gdje je glava ja od sokola i gravirao sam pozadnji sokola i dao sam mu tu violinu i na sahrani kod džeja kad sam čuo tu violinu, meni su udarile suze na oči. Jer i posle smo se sahrane čuli, ja i mama je rekao, svi su svirali na neko ozvučenje, mini ozvučenje, moja violina je radila sama i bila jača od njih sviju. To govori koliko je kvalitetan instrument i koliko vredi i šta vredi. E sad, ovdje, kažem vam, cene su nikakve, meni je najviše i što kažu, želja je. Što više njih da svira violinu, to bolje. Nikakvi problem nije, ja sam tu da pomognem deci, sitnice, bilo šta oko violine, štimovanje, podešavanje, ja to ne naplaćam. Znači, i u krajnju ruku i da se odlepi daska, ne interesuje me, znači, meni tu treba par sati da ja to zatutkalim, da to sredim. Neke moje kolege žive od toga, a meni je moj majstor rekao ovako, ovdje nema para, ovdje samo velika volja i ljubav.